S ciljem podizanja nivoa bezbednosti dece u saobraćaju, Savet za bezbednost saobraćaja grada organizovao je edukaciju za roditelje o pravilnoj upotrebi dečijih autosedišta u saobraćaju. Tom prilikom je podeljeno 90 sedišta. Roditelji koji su prisustvovali predavanju, a potom i dobili autosedište, ističu da je ovaj oblik edukacije veoma koristan. Prijavili su se, kažu, prvenstveno da nauče kako da njihovi mališani budu što bezbedniji u saobraćaju. Pošto nam je on prvo dete, želeli smo malo više da budemo upućeni što se toga tiče i u vezi saobraćaja i u vezi upotrebe i tako, generalno zbog toga najviše smo došli na edukaciju i ponavljam, smatram da je to jako bitno za saobraćaj. Meni će jako to da znači ova edukacija, zato što imam dvoje dece od 10 i 4 godine. Nikada do sada nije bilo niko ko da nas edukuje, sve smo to radili preko interneta, da googlamo i to. I smatram da će ovde dobiti neke informacije koje su zaista ono tačne, s obzirom da će to stručna lica da nam, jel da, kažu. Sve nam znači svaki korak kako se stavlja, upravlja, sve, znači kako pravilno sedište treba da se uvežuje. Kako je istakao Branko Stamatović, direktor Agencije za bezbednost saobraćaja, u Srbiji imamo viziju nula stradale dece u saobraćajnim nezgodama. Hoćemo da nijedan dečiji život ne gubimo u saobraćajnim nezgodama i smatramo da to možemo da dostignemo. Nacionalnom strategijom o bezbednosti saobraćaja predviđeno je da to bude do 2030. godine. Upravo ovakve aktivnosti treba da doprinesu ostvarenju tog cilja. Ove godine imamo 5 izgubljenih dečijih života u saobraćajnim nezgodama. Taj podatak jeste poražavajući. Ono što mogu da kažem jeste da nijedno dete nije izgubilo život u putničkom automobilu, već kao pešaci i kao biciklisti. I upravo smo danas ovde u Subotici da razgovaramo sa roditeljima, da pored toga što će im biti podeljena besplatno autosedište koje je obezbedio grad, da razgovaramo sa njima kako i na koji način treba da bezbedno prevoze svoju decu. Grad Subotica je primer dobre prakse kada je reč o podizanju nivoa bezbednosti mališana u saobraćaju. Obuka za roditelje kao i podela sedišta potvrda je toga i primer dobre prakse, rekao je direktor Agencije za bezbednost saobraćaja.